Zahtev za kupovinu nekretnine za lica sa prebivalištem na teritoriji grada Subotice kompletira i kontroliše Sekretarijat za društvene delatnosti, odnosno Služba za boračko-invalidsku zaštitu i društvenu brigu o deci. Uredbom je određen i maksimalan iznos sredstava koji se može dobiti, a to je 20.000 evra i ona se obezbeđuju iz republičkog budžeta. Ovo pravo moći će da ostvari svaka majka za dete koje je rođeno od 1. januara 2022. godine, dakle i kasnije, pod uslovom naravno da je državljanka Republike Srbije i da ima prebivalište u Srbiji, kao i da prvi put stiče nekretninu na teritoriji Republike Srbije. Takođe, ono što treba naglasiti to je da se zahtev može podneti u roku od godinu dana od dana rođenja deteta. Ovim izmenama je unapređena podrška porodicama sa decom, a to je jedan od prioriteta, objašnjava sekretarka Sekretarijata za društvene delatnosti Jasmina Stevanović. Mislim da je zaista ovo jedan, to mogu da kažem ispred grada Subotice, jedan izuzetan potez koji pokazuje koliko na neki način želimo da podržimo mlade bračne parove i da i dalje podstičemo natalitet u našoj zemlji i da podstičemo mlade parove da ostanu u Subotici, da ostanu u Srbiji i da na taj način zasnivaju porodice ovde. Obrazac zahteva može se preuzeti u uslužnom centru gradske kuće šalter broj 2 i to od 8.30 do 14.30 časova. Tamo se i predaje zahtev sa propisanom dokumentacijom. Takođe, obrazac zahteva može se preuzeti i na sajtu grada Subotice. Za sve dodatne informacije možete da pozovete 024 626 933 i 024 626 855.